Prometne kretnine u Vrnjačkoj banji uvećan je za 15 do 20 u odnosu na prošlu godinu. Na to su uticali izgradnja Moravskog koridora i kupovina stanova i apartmana, čiji su vlasnici iz drugih gradova i opština. Iako je na tržištu mnogo više stanova nego ranije, cena kvadrata stambenog prostora u Novogradnji je znatno viša, kažu u agenciji Imperium. Neka Najviša cena trenutno koju imamo je 2.200 eura za 1 metar kvadratni to su stanovi na Snežniku završeni. Velika je razlika kad je stan završeni, kad je u izgradnji. U izgradnji može da se nađe po malo povoljnoj ceni, ali ti gotovi stanovi odmah useljivi, to dosta mislim, manjka generalno ovaj u gradu, tako da oni drže dobru cenu. Investitori uglavnom ulažu u stambeno poslovne objekte u ulici Kneza Miloša od kružnog toka kod automoto društva prema izlazu iz banje i na raju koji je aktuelan zbog izgradnja akvaparka. Dosta novih lokacija kreće na raju u narednih meseci i po do dva, tako da će ovaj, da se proširi ta, ta ponuda na raju generalno Snežnik je dosta interesantan s tim što na Snežniku više ne, ne postoji mesto gde bi moglo da se zida da se ne bi ugrožavale neke druge stvari tako da možda će biti još jedan projekat i mislim da je sa Snežnikom sa tim, da kažem, centralnim delom Snežnika gotovo što se tiče gradnje možda neka, neka malo veća udaljenost od, od samog tog centralnog jezgra Snežnika ovaj, kružni tok je sad postao dosta interesantan verovatno zbog te dobre povezanosti, zato što ste vi za pet minuta bukvalno do bilo kog dela grada ovaj, od kružnog toka, a opet nisu udarne lokacije da su na samom kružnom, tako da su mirne čak i za život. S obzirom da cenu kvadrata diktira lokacija, stanovi u ulici Kneza Miloša su jeftiniji od drugih u Novogradnje. Trenutno tu imamo neke zgrade koje su od benzinske pumpe Knez Petrol pa naniže, tu kreće cene od 1275 evra plus PDV 10 tako da ovaj, od prilike sa PDV-om to negde se kreće oko 1350 do 1400 evra. Agencija za nekretnine Imperium prodaje stanovi u izgradnji. Ovu varijantu kupci su ranije izbegavali jer nije bilo garancije da će stan biti završen. Sa uvođenjem javnih beležnika otklonjena je ta nesigurnost na tržištu nekretnina, pa je i potražnja veća, kao i cena kvadrata. Umesto ranijih 350, sada kvadrat stana u izgradnji dostiže 750 evra. Veća je i cena kvadrata u starijoj gradnji jer je tih stanova malo na tržištu i ti stanovi starije gradnje su uglavnom površine 60-70 kvadrata. Redko da se nađe stan 30 kvadrata do 37 sa odvojenom spavaćom sobom, tako da e, i to što izađe u toj starijoj gradnji, to se vrlo brzo proda. Cena tih stanova se kreće u zavisnosti od stanja da li je potrebno potpuno renoviranje ili neko delimično renoviranje, cena se kreće od 1150 do 1350 evra po kvadratu. U agenciji za nekretnine Imperium naglašavaju da, zahvaljujući ugovorima sa pouzdanim investitorima, imaju ekskluzivno pravo za prodaju stanova u Novogradnji na više lokacija u Vrnjačkoj banji.